Emisija za Beograd i današnje rođendansko slavlje. Pre godinu dana, 17. juna, smo prvi put krenuli u gradski program televizije Beograd i moja naredna gošća televizije Sky Plus emisije za Beograd bila je doktorka Nada Macura. Mi svakoga dana se sa doktorkom čujemo i ona nam prenosi sve najvažnije informacije što se tiče broja intervencija službe hitne pomoći koje su do tog trenutka vrlo bitne da se pomenu u našem gradskom programu. Velika čast i danas je doktorka Nada Macura sa nama u studiju emisije za Beograd na prvi rođendan. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan poštovanim gledalcima, dobar dan Aleksandra vama i svima u studiju koji realizuju ovaj rođendanski program, da tako kažem. Ja vam čestitam i želim da zaista budete dugovečni, a pre svega obožavam što je 17. juni, zato što je vaša televizija u znaku blizanaca. I svi oni koji se bave medijima, svi oni koji znaju posao, da tako kažem, svi oni koji su elokventni, naravno za tortu ne možemo tako da kažemo, ali bave se, odnosno rođeni su u znaku blizanaca. Da ne pominjem sada zvezde svetske koje su u tom znaku, ali ja vam zaista čestitam i želim vam od srca da budete svi zdravi, što je najbitnije i što je najvažnije, i svakako da ovu tortu pojedete sa zadovoljstvom sa vašim direktorom Zoranom Bašanovićem, gospodinom Zoranom Bašanovićem, i svakako televizija koja mnogo pridaje značaj kulturi, što moramo da pozdravimo, naravno, i vaši gledaoci sigurno, a i ja redovno gledam, ja moram da kažem. To sam htjela da vas pitam da otkrijete, da malo. Kada dođem s posla, naravno, malo se osvežim i onda vaša televizija, ja se uvek pripremam za vaše uključenje, naravno, s obzirom da moram da saznam podatke koji su se desili do tada, od mog odlaska iz hitne pomoći, tako da gledam i dalje nastavljam, s obzirom da imate uvek poklone za naše gledalce, vaše odnosno, knjige, i uvek su ljudi iz kulture tu da oplemene taj sadržaj. Mislim, kao retko koja televizija da ima tako bogat kulturni sadržaj. Evo, ja ću baš sada i da pozovem naše drage gledalce, ukoliko neko želi da se javi, da nam čestita rođendan, da pita nešto doktorku Nadu Macuru, 2650485, javite se, mi smo tu, mi vas čekamo da vas čujemo putem telefona. A doktorka, mi se svakodnevno čujemo, dakle, kao što smo pomenuli, telefonom, i to su neke važne informacije koje sad i nisu uvek prijatne, ali vi ih uvek obojite nekim dobrim savjetom i nekim receptom za neki kvalitetniji život, čini se. Pa znate šta, ja stvarno radim na nekom svom, kako bih rekla, kada osetim da nemam baš reč koja je adekvatna, kada osetim da malo zapinjem u svom izražavanju, i to odmah se knjige čitaju, i naravno moram da kažem da narodu nije dovoljno samo to saobraćajne nesreće, dobro, to je jedan servisni deo, a ono što oni očekuju, to je kako da se ponašaju. Čovek, ma koliko da ima godina, on uvek želi lepu reč i uvek želi da neko brine o njemu, i to je, mislim, svakako deo rada i lekara, da bude posvećen čoveku, bez obzira, preventiva je sastavni deo nekog, da tako kažemo, predlečenja. I bitno je sprečiti nešto u svakom slučaju, nego kasnije lečiti i doći u situaciju. Bolnice su pune svakako, i evo, ako mogu da pošaljem i pozdrav ljudima koji su u bolnicama, i uvek je teško i rodbini, i uvek se treba na neki način pozitivnim mislima okrenuti ka tim ljudima koji imaju i najteža obolenja, i deca koja su, eto, nažalost, bolesna, invalidima, osobama koje su nepokretne, osobe koje su slepe. Uvijek nekako i njih treba da pomenemo i njima da uputimo lepo reč. Evo, doktorka, javljaju mi iz režije da imamo nekoga na telefonskoj liniji. Evo, već se javljaju gledalci. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, ovde je Angelina iz Novog Sada. Dobar dan, Angelina. Pratim uvek i da se zahvalim posebno doktorici, pošto sam ja 13. juna rođena i ja sam blizanac. O lepim rečima za nas, za blizance, vama da čestitam ovaj rođendan i dugo, dugo još da vas gledamo i da budu uspešne emisije kao i do sada. Hvala. Pošto ja često se javim. Znači, imate dobar program jer vas pratim. Pratite emisiju za Beograd također? Jeste, pa pratim često. Šta je ono što biste eventualno volili da vidite kao rubriku moguću u narednom periodu?
Pa znate šta, pošto sam ja Banaćanka, a mi smo ovako ti koji volimo tamburaše, pa pomalo tamburaše nekad ubacite, iako imate vi izuzetno dobru muziku, da. Ja volim svu muziku, stvari svu dobru muziku, i ozbiljnu muziku, i zabavnu, i džezi, i ovaj... stare gradske pesme, sve. Ali tamburaše nisam davno gledao. Dovešćemo ih ovdje u studio. Da, dovešćemo jedan put ovdje u studio neke tamburaše da otpevaju par pesama. Tako malo za našu dušu, vojvođansku. Svakako. Tako hvala da, vam puno. Vama želim dalje sve najbolje. A da kažem doktorici da ja imam problem. Što se tiče zdravstveni, mene su pogrešno lečili 5 godina, bilo u pitanju štitna žljeza, tumor na štitnoj žljezi i hormonski poremećaj, tako da mi strahovito smeta ovo vreme, jer sam, nažalost, postala meteoropata, jer, znate šta, lečiti na psihijatri nekoga koji je u pitanju imao poremećaj štitne žljeze i hormona, to je jeziv. Ali tako je kako je. Sad treće što često imamo doktore u emisijama i sad mnogi ljudi su edukovani i znaju da prepoznaju neke simptome. Tako da je bar to bilo ranije, pa verovatno bi ja ranije shvatila šta je kod mene. Ne bi čekala od nestručnih pojedinih kolega vaših da dođem do čega sam došla. Važno je da vi pozitivno razmišljate nadalje, je li tako, doktorka? Gospođa Angelina, čini mi se da se zove. Pa evo, i njoj je skoro bio rođendan, ja mogu da kažem da sam i ja u znaku blizanaca, zato toliko i volim. Toliko volite taj znak, da. Dobro, ništa. Doktorka, dakle, kada govorimo o vašem poslu, onda svakako, dakle, to je vrlo stresan posao. I nekako, evo, mi u prvom delu emisije sa Bojom Nedeljkovićem ovdje razgovarali o novinarstvu i o voditeljskom poslu, ali vi ste u svako doba dostupni za telefonske pozive. To je vrlo naporno. Kako da nije, ali ja moram da kažem da vas pripremim, naravno, da od četvrtka idem na kraći godišnji odmor, da tako kažem. Od četvrtka pa do kraja meseca, to je neki 10 dana. Pa mora, ako se posao radi, ja sam svoj lekarski posao i dalje ga volim, naravno. A ovaj novinarski nekako je sad ukomponovan, pa ide nekako paralelno. I trudim se da iz medicine saznam sve što je, a to smo i dužni prema našoj licenci, mislim da pratimo sve što je najnovije i da se edukujemo u tom smislu. Tako da nekako prenesem to u neki novinarski posao, da tako kažem, kojim se ja jako dugo bavim. Od 92. godine ja sam bila i na Trećem kanalu, bila sam i u TV Politici, bila sam u svim televizijama, gotovo ja mislim da nijednu televiziju nisam preskočila, nema više nigde da sam debi, da je prva, da je prvi put, da. I nekako to volim, eto možda da sam razmišljala pre upisa u medicinu, na medicinski fakultet možda bi... Bi bio neki drugi fakultet. Da, možda bi fakultet političkih nauka ili nešto tako, s obzirom da je meni bio uzor kad sam eto studirala, Jacqueline Kennedy, koja je bila novinarka i koja je zaista ovako prenila šarmom i koja je posle postala i prva dama i sve, ali o tom potom, to je završena priča. Naravno, volim i jedan i drugi posao i radim ga sa ljubavlju i jedan i drugi i dostupna sam zaista svo vreme, da tako kažem, jer znam što novinaru znači informacija. Ako je ne dobije pravovremeno, ako ne dobije tačnu informaciju i preciznu, onda od tog posla nema ništa. Naravno, i oni se trude maksimalno da se ono što mogu i oni saznaju, tako da ukomponujemo to i ispadne dobro. I vrlo lepo sarađujemo. Hvala vam puno, doktorka Macura, što ste bili današnji gost emisije za Beograd na ovaj prvi rođendan i da kažem da ovako zajednički proslavimo ovu godinu rada. Hvala lepo. Još jednom da kažem da želim vama svima koji ste zaposleni u ovoj televiziji dobro zdravlje, naravno dosta šarma, dosta harizme, jer to gledaoci vole. Oni paze na sve, ne samo kako pričate, nego gledaju ih kako izgledate. Prema tome vama ne može ništa da se zameri. Hvala puno. Mi ćemo u narednih nekoliko minuta da čujemo jednu humanitarnu pesmu koju pozorište na Terazijama, zapravo glumci pozorište na Terazijama su snimili zajedno sa Crvenim krstom, dakle za pomoć poplavljenim područjima. Pogledajte i poslušajte.